Gledajte jutrni program na Studiju B. Sutra uveče biće svečano obeleženo 10 godina asocijacije, Srpske asocijacije menadžera. Biće proglašeni dobitnici, ali mnogo važnije je da u ovom trenutku postavimo pitanje šta znači biti dobar menadžer u uslovima tranzicije i u uslovima svetske ekonomske krize koja i dalje nije lako. Posebno nije lako onima koji vode manje kompanije. Kad je kompanija velika i kad ima neku vrstu povlašćenog položaja u društvu, lako je biti dobar. Ali šta da rade oni koji imaju mali broj zaposlenih i, kako se to često u svetu biznisa kaže, mala bara puno krokodila. E sad, malo sam pojednostavila žargonski ono o čemu bi trebalo da nam detaljnije odgovore da ovoga jutra Jelena Bulatović, koja je izvršna direktorka Srpske asocijacije menadžera. Dobro jutro. Dobrodošli. Žestoka konkurencija. Uvijek se svi pitaju to ko su dobitnici. Možemo li da kažemo bilo koje ime jutro s Jelena? Pa ne možemo, nažalost, pošto će i dobitnici sami saznati da su pobedili, odnosno da su najbolji na samoj večeri sutra uveče u Hajetu. To je praksa, pošto je to nagrada koju dodeljuje Srpska asocijacija menadžera, glasaju naši članovi za najbolje menadžere, najbolje poslodavce, društveno odgovorne kompanije, ali i novinare koji se bave privrednim temama. To je cilj zapravo da promovišemo to pozitivno razmišljanje i pozitivne poslovne prakse. Šta je obeležilo deceniju postojanja Srpske asocijacije menadžera? Pa evo, osim kriza. Da, za 10 godina. Mi smo osnovani, znači 2006. godine. Mi sada imamo 400 članova. Postali smo član Evropske menadžment asocijacije. Radimo zaista odlične stvari za menadžere, za njihov razvoj. To nam je u fokusu. Taj profesionalni razvoj menadžera, ali profesionalni razvoj i mladih menadžera. Jer moramo da napravimo ljude koji će voditi kompanije. I to je negde i naš moto. Jaki menadžer, jake kompanije, jaka privreda Srbije, odnosno jaka Srbija. Znači, mi, naše fokusu su menadžeri i zaista želimo i da promovišemo to i njihov profesionalni razvoj, kontinuiranu edukaciju, ali i brigu o zaposlenima, o društvenoj zajednici i o mladima. Upravo pozicija menadžera postala u jednom trenutku, odnosno sam naziv menadžer, termin koji se koristio pa gotovo u nekoj vrsti sarkastičnog oblika. I vrlo je teško bilo očuvati dignitet onih ljudi koji su, hajde da kažemo to na srpskom, upravnici, upravitelji, oni koji vode poslove. Ima li danas i dalje sa poplavom onih koji obrazuju menadžere za sve i svašta te vrste opasnosti? Ima. Mi se i trudimo baš da promovišemo zato tog dobrog menadžera, dobrog poslodavca, tog rukovodioca, što ste rekli, jer jeste da je menadžer je i zbog ovog svog vremena kroz koje smo prošli izlizana malo funkcija. I zato se mi trudimo da ističemo stvarno menadžere koji su, pored toga što dobro vode kompanije, koji ostvaraju profit, oni moraju da znaju da upravljaju ljudima i to je kako vi razvijate dalje te ljude, da ne mislite samo za sebe, ne mislite samo o kompaniji, nego se brinete o tom održivom razvoju. Kako vraćate lokalnoj zajednici, da li se brinete o očuvanju životne sredine i šta radite za mlade generacije koje dolaze. To je vrlo bitno i ja mogu da kažem da sam zaista ponosna što radim u jednoj asocijaciji koja okuplja menadžere koji imaju te kvalitete. Čak i ovi mladi. Zato mi imamo i posebnu nagradu gde promovišemo najbolje mlade menadžere do 35 godina. A koliko imate članova ukupno? 400. 400 članova. Je li to malo ili mnogo, s obzirom na to da znamo da su neki od najjačih srpskih privrednika vaši članovi, ali reklo bi se da ima mnogo više ljudi koji rade taj posao. Ima mnogo više ljudi koji su menadžeri. Ono što mi zaista čemu se brinemo da im pružimo tu uslugu da kod nas mogu da se izjadaju ako imaju neki problem, ali da pokušamo zajedno da nađemo rešenje. Mi smo tako koncipirani da zapravo svako od nas zna svakog našeg člana. Znate, vi kad imate puno članova, 1000 ili 10.000, pitanje je da li bi znali za sve njihove izazove sa kojima se susreću. Naravno, želja je da rastemo, ali ovo je sada taj neki idealni broj. Decenija Srpske asocijacije menadžera biće svečano proslavljena sutra u hotelu Hajat u Beogradu. Tada ćemo saznati ko su najbolji od najboljih. Vi ćete to imati kao informaciju već u četvrtak ujutru. Jelena Bulatović, izvršna direktorka asocijacije, bila naša gošća. Hvala mnogo, Jelena, što ste došli kod nas.